bismo želeli da RAB Srbija oformi jednu nagradu. Nagrada koja bi se dodeljivala radijskom prijatelju godine. I ove godine mi smo odlučili da to bude prvi put. Dakle, bez obzira na ove uslove, što je pandemija, bez obzira što mi sada nismo u nekom lepom restoranu, bez obzira što nismo u mogućnosti da se svi onako zagrlimo, poljubimo kako to volimo kada se vidimo i da pokažemo to naše zajedništvo. Sad u ovom trenutku mi ćemo na našoj Zoom aplikaciji ovako video dodeliti nagradu. I kad je bilo dogovora oko toga ko će nagradu da osvoji, ja mogu da kažem da smo svi bili jedinstveni da ta nagrada ove godine pripadne čoveku koji je 10 godina sa nama pomagao i koji je zaista toliko zavolao RAB Srbija da mi njega nekako doživljavamo uvek kao čoveka koji će biti uz RAB Srbiju bez obzira šta on radio. On se zove Milan Zajković i ja znam da je on sada sa nama. I ja mogu samo da te prvo pozdravim, Miloše, a onda, evo svi ti mašu, a onda da ispričam našu priču kako smo se zapravo mi upoznali i kako je došlo do toga da ti nas prihvatiš kao porodicu, jer mi zaista jesmo jedna velika porodica. Dakle, bio je jedan panel u Nišu pre nekih desetak godina i mi smo pozvali sve koji su mogli da nam pomognu u radu, to su već bili početci naši, ali puna je bila dvorana svih onih koji su želeli da negde pomognu svojoj radiostanici. Mi smo poslali REM-u Srbije također poziv i došao je čovek, on se predstavio i rekao ja sam Miloš Ajković. Nakon svega što smo mi tamo rekli, svih problema koje smo iznali i tako dalje, Miloš je uzeo reč i govorio je. Ja se ne sećam da je takvo oduševljenje nekad viđeno na sastancima RAB Srbije. Dakle, članovi RAB Srbije su ogromnim pljeskom pozdravili sve ono što je rekao Miloš Ajković tada i što je održao posle toga svih 10 godina svoju reč. Nakon sastanka on je svima podelio svoje vizit karte, ja to uvek ponavljam, i rekao ovaj broj je za vas dostupan 24 sata. Kakav god problem imali, ja ću biti tu sa vama da vam pomognem da radio vaš radi, da bude što bolje, da vam pomognem da rešimo taj problem. Naročito velika, ogromna pomoć Miloša Rajkovića RAB-u Srbije bila je onog trenutka kada su došle poplave. To je bio jedan trenutak kada se RAB Srbija pretvorio u ogromnu mrežu, tada smo pokazali šta možemo da uradimo. Mi smo 24 sata organizovali dežurstva po našim radiostanicama, obaveštavali sve šta se dešava, govorili ljudima gde da idu, kako mogu da budu evakuisani, na koji način da u tom trenutku se ponašaju. Radio jeste radio i medij katastrofe, ali tog trenutka dokazali smo ko smo i šta možemo. I Miloš Ajković je bio uz nas, sećam se kada je seo u terensko vozilo REM-a i počeo da obilazi sve radiostanice. Kod svakog koji je imao problem, on je bio. I još nešto, ne samo što je bio, nego i pomogao, a ne samo što je tada bio, nego je on upoznao sve radiostanice Srbije. E to je pravi odnos kakav mi zaista želimo da imamo i sa REM-om i sa svima, da svi jednostavno znaju ko su članovi RAB-a Srbije, ko su uopšte radiostanice u celoj Srbiji, jer mi se borimo za sve to. I svih tih razloga, dakle, RAB Srbija, Skupština RAB-a Srbije jednoglasno je odlučila da ovu lepu nagradu, evo ja ću ustati sada i pokazat ću je, dobije niko drugi nego Miloš Rajković 2020. godine. Evo ja se nadam da vi sada to vidite. Ovo je nagrada na kojoj piše radijski prijatelj 2020. Miloš Rajković.
I dragi Miloše, ja ti je sada svečano uručujem. Ti si dobitnik ove nagrade, ove godine, a moram da kažem i da svih proteklih 10 godina. Čestitam ti od srca.